Pozdrav, dragi moji, Dragana je ovde. Mislim da nema velike razlike u bolovima koje proživljavaju ljudi koji se zaljube pa raskinu u 20-ima ili u 50-ima. Osim što u 20-ima deluje da je vama možda malo gore, zato što nemate to iskustvo da se stvari uvek u životu i u budućnosti reše u vašu korist, verujte mi na reč. Ali vam je možda i malo bolje zato što znate da ispred sebe imate još mnogo prilika. Ali razgovarat ćemo o svim opcijama, o zaljubljivanju u 20-ima, biranju partnera, o tome kako biti sam, raskidima, mirenjima posle raskida i to će, verujem, biti dovoljno za ovaj video. Ma hajde da krenemo. I logično krenut ćemo od toga kako je to biti sam u 20-im godinama. To je očito savršeno u redu, a ljudi koji imaju uspeha u ljubavi u 20-ima su zapravo presedan, a ne vi koji nemate. Ovo su godine kada možete da želite da budete sami zato što se zabavljate, zato što ste oprezni, mali zeka, ili zato što se bavite nečime drugim. I ako su ovo vaši razlozi, apsolutno bi trebalo tako da ih osvestite i prihvatite i ne popuštate tuđim i društvenim pritiscima koji kažu da je neophodno da nađete momka ili devojku u 20-ima. Ne postoje pravila kada bi to trebalo raditi, postoje samo tuđe ideje o tome. A tuđe ideje su jednako validne kao i vaše. Ništa bolje. Ponekad samo deluju bolje i da osoba zna o čemu priča, ali to je samo zato što ona te ideje iznosi ili agresivnije ili sa više samopouzdanja ili je starija od vas, tako nešto. Ali to nije mera ni za šta, pogotovo ne za vaš emocionalni život. Vaša ideja o tome kako ćete živjeti je mnogo značajnija i bolja nego bilo čija, jer vi poznajete sebe i to je vaš život. E sada, postoje manje grupe onih koji su sami ne po svome izboru. Neki od njih su se opekli i razočarali pa više ne žele da pokušavaju, drugi zato što ih niko ne bira za partnera, dok su treći veoma nesigurni u sebe. Pa bih da kažem ponešto o sve ove tri grupe varijante. Ovim prvima koji su se razočarali imam da kažem da zapravo ne treba bežati od razočarenja, zato što su razočarenja normalna i neophodna stvar u našem životu. Normalna su zato što oko nas ima puno kompleksnih ljudi sa kojima ćemo se teže spojiti i mi smo sami kompleksni. Oni će želeti jedno, a mi drugo i ponekad se naše želje neće uskladiti. Što će dovesti do razočarenja, iako bi to trebalo prihvatiti samo kao mi jednostavno nemamo iste ciljeve i želje i zato trenutno ne možemo da se spojimo i budemo zajedno. A razočarenja su neophodna zato što samo kroz njih možemo da naučimo dovoljno o ljudima i o tome kako da se povezujemo sa njima, šta da im damo, šta da im ni slučajno ne damo, šta nama treba od njih i tako dalje. Razočarenja su nam neophodna i ne treba ih shvatati preozbiljno, nego samo kao sredstva informisanja. Druga grupa onih koji su sami u 20-ima je ona koja niko ne bira za svoga partnera. I tu sumnjam isključivo na jednu stvar, a to je da tražite ljude koji se ne poklapaju sa onime što vi nudite. Naprimjer, želite prestižnog partnera, a vi ne donosite u njegov život nešto što njemu treba. Tako da vam je opcija ili da mu date to što njemu treba ili da tražite nešto drugačije. Ako se odlučite za opciju broj 1, postanite to što on želi, jednostavno. Klasičan primjer bi bio prestižne žene i obični momci, recimo studenti. Ja lično smatram da je najzdravije u vašim godinama uparivati se sa najopuštenijima i najzabavnijim ljudima. Ali svako ima svoje razloge zašto nešto bira. No svi znamo šta žele prestižne žene, pa ako vi želite njih, treba da postanete to što one žele. Ovo se naravno kreće i u obrnutom pravcu, prosečne devojke i prestižni momci.
Ali u svakom slučaju, to što vas neko ne bira, to može da vam bude sjajan izvor informacija o samima sebi, na čemu još možete da radite, šta vam još nedostaje, a hvala Bogu imate puno vremena da sve postignete. I treća grupa ljudi su ljudi koji su primorani da budu sami, su ljudi koji su toliko nesigurni u sebe da ni ne smeju da pokušaju, nego se drže svojih zona komfora. Igrica, drugarica, kafa u kafićima. Kako da vam kažem, 20. su godine kada tek postajete nešto značajno, a ne kada već to jeste. Tako tome treba i pristupiti. Još uvek nisam ništa posebno, pa je bolje da me sada odbijaju nego kada postanem nešto posebno, što ću sigurno i postati. I sam znam da sam na samom početku. A kroz ovaj proces ćete steći tu značajnu veštinu da dobro podnosite kada vas odbijaju. Ako se nešto događa dovoljno puta, mozak se navikne na to i to mu postane dosadno, a ne traumatično. Tako da izlaganje emocionalno neprijatnim iskustvima uopšte nije loša stvar. Navići ćete se na njih. Realno mnogo je teže kada počneš da prilaziš ljudima u 30-ima, kada si se već izgradio, napravio nešto od sebe, potrudio se oko sebe, a oni te odbijaju. Jer odbijanje će se neminovno dešavati svima, i zaista je bolje biti naviknut na to kada i sam sebi možeš da kažeš svoje razloge zašto nisi idealan za nekoga, nego kada si zadovoljan sobom i ne vidiš razloge zašto te neko neće. Tako da je ovo veština koju je idealno sticati u 20-ima. Ohrabrite se i idite po tu veštinu. No, ako ste sami u 20-ima, molim vas da budete to iz ispravnih razloga. Zato što to jesu godine kada se zabavlja i zato što vam se nigde ne žuri. Neispravan razlog je zato što nemate hrabrosti ili vas niko neće. Obe ove stvari su toliko lagano popravljive da nema smisla da ste zbog njih sami. E sada da se okrenemo temi koja je također zanimljiva i vredna pomena, a to je seks u 20. godinama. Jeli, svi oko vas su ga već imali, ali vi nikako, osim što to nije tačno. Statistike su nekako čudno zbrkane na internetu, to vam moram reći, pogledajte i sami. Navodno, zapadne zemlje imaju seksualne odnose ranije od zemalja na istoku, pre 20. godine života, dok istočnjaci imaju nakon 20. No onda se provlači veoma zanimljiv podatak koji kaže da čak 53% Amerikanaca je nevino između 18. i 24. godine. Pravilo je očito da nema pravila i veoma je individualno, te samim time i nije merljivo sa drugima. Ja, na primjer, imam dosta klijentkinja koje su device, nevine iz svojih razloga i po svom izboru, čuvaju se za brak i tako dalje, i ne može reći da je to loša ideja. U svakom slučaju, one nemaju nikakav problem sa time što su njihove drugarice već imale nekoliko partnera. Što se momaka tiče, oni se često opterećuju lažima koje im plasiraju drugari koji su ili imali više uspeha ili karikiraju taj uspeh ili se opterećuju uspesima jedne osobe iz društva. Zaljubljivanje u 20-ima je također interesantna priča. Zaljubljivanje zaista pripada vašim godinama zato što je u pitanju prilično hormonalna stvar plus idealizacija. Tako da ako se zaljubljujete, bravo! Totalno ste usklađeni sa svojim dobom. Jer realno mnogo je teže zaljubljivati se kasnije kada ne idealizujete ljude više toliko i kada su vam hormoni mirniji. Ali ako se zaljubljujete, imajte ove dve stvari na umu. Radi se o hormonima i idealizaciji. Hormone kao temu istražite na internetu, a za idealizaciju mogu da kažem da dolazi iz nepoznavanja nekoga. Dakle, samo ne znate koliko je ta osoba obična, dosadna, ima neke veoma gadne navike, neke koje vam se neće svideti u nekom momentu.
Radi se samo o manjku podataka o njoj. A ako nekoga idealizujete dugo, to dolazi samo iz dva razloga. Ili je stvarno prema svim nekim standardima sjajna osoba u pitanju, ili vi koristite puno mehanizama da je održite kao idealnu u svojoj glavi. Korištenje tih mehanizama vuče puno energije. Tako da je dobro pitanje koje treba da postavite sebi, da li je ta osoba zaista vredna da trošim toliku energiju da nju idealizujem toliko. Što nas dovodi do te jedne osobe koja je zaista vredna truda. Biranje partnera. Da je trebalo da bude drugačije, bilo bi drugačije. Šta hoću da kažem sa ovime? Da je ljudska priroda stremila da bude drugačije, birali bi se drugačiji partneri od ovih koji su standardno dobri i poželjni prema merilima većine ljudi. Standardno dobar i poželjan partner je onaj koji je saradljiv, dobar prema vama, dobar za sebe, vredan, lojalan, normalno socijalan itd. Sve drugo što se možda čini zanimljivo je zapravo samo zanimljivo, ali nije to što vam treba. Jer kao što rekoh, uvek se svede na ovakve kvalitete i osobine koje sam nabrojala, jer da je trebalo kroz istoriju čovečanstva da bude drugačije, sigurno bi bilo drugačije. Možda vam se dopadne devojka koja je jako luda, ali na duge staze ljudi su podešeni na to da traže mir, zato što je život pun i prepun izazova zbog kojih je mnogo bolje imati mir u kući i u svom partnerskom odnosu. Isto tako možda vam se dopadne frajer koji je recimo skoncentrisan samo na sebe, ali je daleko prirodnije biti sa frajerom koji će vas štititi, to jest biti skoncentrisan i na vas. Ženska priroda koja je nameštena na rađanje beba traži nekoga ko će kada budete trudni ili kada se dete rodi biti skoncentrisan na vas. Tako da bi bilo dobro birati standardno dobre partnere, a ne one uzbudljive i prezanimljive. I ovo vam je otprilike lagano uputstvo da li sa nekim da ostanete ili ne. Ako ste našli osobu iz prvog primjera, potrudite se da ostanete sa njom. Pre neki dan sam se smijala frajeru na Instagramu koji je rekao kako da smuvate prelepu i prepametnu ženu. Rekao je ili joj dajte to nešto što ona hoće ili je smuvajte kao ja u njenim 20-ima dok još ne zna ko je ona. Iako je smešno, treba razmisliti o ovome. Ako ste našli sjajnu osobu, gledajte da je sačuvate i da se ne zaluđujete da ih ima milioni oko vas. I da je veoma važno da eksperimentišete i probate sa različitim verzijama ljudi. Nije neophodno. Možda je zabavno, ali ima svojih mana definitivno. Naprimjer, izgubit ćete nekoga sjajnoga da biste vidjeli šta još to tamo ima. A verovatno nećete brzo naći i drugu tako sjajnu osobu. Tako da ako ste već naleteli nekom igrom slučaja na nekoga koja je sve ono dobro što sam malo pre nabrojala, razmislite da sačuvate tu osobu. Možda deluje da neće biti tako uzbudljivo zato što nećete kombinovati sa različitim partnerima, ali će biti uzbudljivo sve ono što ćete izgraditi i postići zajedno. A izgradit ćete daleko više od drugih, zato što nećete rasipati svoju energiju naokolo na potencijalno bezvezne ljude, nego ćete zajedno ulagati energiju u vas i vašu stvar. I ne kažem da je ovaj drugi pravac loš, ali ako pitate ljude, mnogi će vam reći da su nakon što su napustili dobrog partnera, samo gubili vrijeme u potrazi za još boljim, koji se nije obavezno i pojavio. No, to je već stvar mnogih drugih parametara i za neki drugi video. I konačno, raskidi. Preporučujem da ih ne uzimate toliko k srcu, zato što raskidi u tim godinama jesu teški, kao prvi porazi,
ali bi trebalo da budu i lakši zato što imate neverovatno puno vremena i prilika pred sobom da pronađete ono što vam treba i što želite. Takođe, u vašim godinama ste puni entuzijazma i energije, tako da vam je lakše da se zabavite i da pronađete sebi nešto drugo što će vam preokupirati mozak i odvući pažnju sa vašeg slomljenog srca, nego kada ste u 50-ima i nije vam više do odlaska u šetnju posle dugog napornog radnog dana. Raskidi u vašim godinama treba da se podnose kao učenje, navikavanje na poraze, kroz mnogo aktivnosti i uz dobre prijatelje. I trebalo bi da budu emocionalno light. Ali o tome ćemo još mnogo pričati u narednim danima na ovome kanalu.